Jel Ajna izašla napolje, nije? Hladno je danas, baš je zahladnilo. Dobro jutro, ljudi. Djed hoće da nam ispeče onaj roštilj danas. Izlaziš i ti? Mhm. Stavi Ajna kapu. Sine, a hoćeš i ti odati, jaj. Treba li ti to opra, djede, ovamo gdje? Neka da gubi jajeca odmah. Znao što je to. Sada je hvala. Evo ti, sine. Nije ovako hladno bilo, baš danas je... A sutra minus, jel? Ja. Pa samo nemoj na zvučniku mi držati. Drži za mi. Ništa, šta ima kod tebe? Ništa, evo, od oda pekare. Aha, u kolima, gledam, gdje ste? Evo moj Ajni. Ajnu! Hmm? Pa če si još? Evo me. Kako si, jesi dobro? Ja sam. Gdje si? Ne boli me puno. Eno ga spava, još. Ha? Još spava. A šta tu nema more? Spava, spava mi sad. Jel' kod vas nima? O, jesi ga lijepo oprao? Kad prije opra? Nisam ne vidjela. Udi ga i tuđu. On ga sudrije dobro sve. Ono je spršt možda. Ne spije se. Malo smo tih kiflica uzeli sam da probamo ove. A trebam, ne znam u šta bi, za puta sendviće, ali... Sve
sjećam se te i mi volim. E to je te sa sirom. Sad ću to biti brzo. A ovamo gledamo mis, kako se priprema. Ne znam reko da odem sad ili ću kad mami krenem zastat kod Adina. Ovako što mi na um padne još da kupim. Šta ti je rekao babajnić? Sad ću sam. Sam ovako... Ja sam čula jutro s njega oko 7 on je ustao i vjerovatno klanju i nešto odradio na onom laptopu i govori ja se ponovo vrat spavati. Pa ću neko na ne, Rahmet. Ja. Ili ja, sine. Ja. Kaže, nemoj, sine, sam viči ja. Pa to je najpametnije. Samo sine viči ja, nemoj se raspravljati ni s kim. Trebam li ja još da donio čaše jedinu? Trebam ovaj luka ogult. Sigurno čaj. Aha. I tić. S kajmakom. Ne hoću ono kogu prošlo. Ja i kajmak trebam. Ja, tu tako. Pa bolje što smo sad. Bolje smo malo ogladnile. Pa bolje, ja. Sve ćemo pojesti, znaš. Ja sam čekam kobasce. Ja sam mislila jutro da se naš, rekao kiša. Kiš lijep je, lijep, nova. Aha. Kako kod vas tu sve traje na... To bi bio tvrd ko kamen tamo. Kad se kupi sina ukeseno, zapakovan, on se mrvi. Zato što vjerovatno duže im stoji. Kako ti to? Meni je ova kola super. Ova Sky Bogan. Hajde, podna će, hajde. Ja sam uključila veš. Sutra, danas ako Boga sam planirala do mami idemo, pa ću biti tamo do mraka, ne znam. A sutra moramo se polako početi pakovat. Stvar, primat, ono... Vjerovatno u oko 3 sata da bi krenuo, pošto smo i odozda. Ljepše je po danu putovat puno. Kaže, ajde, oko 3. Vidio ovo isto, a ova tamnija kestica. Sve. Opet ću ja sa babom još da kupit kod Edina, šta ćemo ponijet sad malo keksa nekog i... Kupio je on ja paštete i možda još kafe uzeti. Ja bi sad lepše putovat. Znaš, sad mogu sa... Koji ćeš uzeti, Jana? Da li ono na kijesku ili... Mako, dedi na Dina. Pa eto, Beli ću to. Dina i mi nas neću dol, Beli više iću u grad. Danas još malo dole projest. Kaže, mama onaj, i ona porađivala dole, stavljala novu storu, onu što je uzela, bilo ono iza komode tam, i tepih mijenjala, sigurno onaj. A ja govorim njoj, mami, kupila one begi neke tepihe, a ono ko krpava. Se lijepo ono izgledao, ha? Pričala mi šta si joj rekla. Pa kod nene tamo kad smo bilo, oj, rekao, Bože, ono, one stavce ona poredala, ono, sebi ispred sudopira i kod šporeta, rekao, ovo, Boga, mi su ponjavice, ono, kakve, nije, ono, tepi. A išlo je to njoj sigurno na živce, sad kaže, zamijenila je, stavila je tepihe. Jer je, kad je tek došla, ona je poslala tepihe na, ono, dubinsko pranje. I oprali joj ljudi, donijeli zamotano sve ko nov. Pa je ona to sigurno prostrla. Treba li ja ovi? Trebamo dodati djedu ovu. Ove ovale. Viš, i ovo sam bila planirala. A ima sigurno tamo tebi. Imam 100%. Ovale, ovako. Trebam još jedan uzeti sve. Imao kod Edina ovala? Pa bilo je, ne znam. Jebe, treba ti ovaj. O,
Če sebi. Če sebi. Če ću ja. Hajde. Eto tu. Kratko. Znijakno, aj mi neka budeš izgledati. Nećeš ići napolje. Što ne? Ne, ću on ići ne. E sve. Trebam ovo sam djedu da vjeti. Kako miriš? Dobro miriš. Ja znam šta je on prepoznao, mi sučkice. Prelepo miriš. Pa ja duge su. Dobro jutro, sam Hajrama. Jutro, jutro, jesu. Mi smo kafu. Što je lijep, ljep. Ja, se... Trebamo malo još kod Edina danas kupiti malo nešto. Keksa. Aj, ulazi mirisa. Ja. Malo prije bilo Dina, sad... Hoćemo pa. E, napravi sad čovjek teletinu uze i mrkve, nakoliko ja što pravim u tepsi. U onu zemljenu što si u njoj kubo tamo baš. Nareda toga, šampinjone stavio od ozgulane. I to se zove teletna ispod sača. Kuha se 3 sata, tako naspiš vode, začine. Ja sam mislio kupit lonac. Ono je ko šepa pliče. Ne, ne uze ja još što sam imala volje ono jedine. Nije ono mi skupo u BM-u ono što piće, da otopim ona. Kajmaka i ono će vapa. Ne radi danas sada. Radi nedeljom. Stvarno? Radi. Sve radi nedeljom. Mogu sam danas. Sjelce ti? Ja. Oj. Da vidiš za bašte, ima, tavica. Ima, mislim je BM-ta. Tavica isto, bakarna, oko 10 maraka je bila. Eto, da, už čekaj. Ima 100%. Tako sam približit, da. Evo. Nervozan je nešto. Nije nervoz, svaki put mora. Niste nas spavao. Ufao. Trebao sko ja do podne. Iza. Viš koliko Imran spava toga? On je sad spava. Ozbiljno. On je sad spava kukada tamo. On je sad budio. Nije. To je nama čudno zadnjeg. Znači on ustaje oko 6 na tovi. I ona je tam s njim, ja? Ja. Jutro se naporala. Ona je ružna. Ja se šminkam dole na podu i ona će ti sve moje i dogurne s rukicom ispod one komode. Dogurne! I sve mi dol pogurala ispod komode, ono nije bacila, znaš, nego sve poredala ispod gurala. Sakri. Sad će biti, sad će vape ovako. Nam. Da se može ponijet kako ti će na opa. Ješta. Pa imam šta mi, moram svaši baš dobro. Da, sad ćem trebati još nešto. Da namadimo mi se malo. Samo ne vrati. Ma toga još da mi pa nemojke spreći. Slobodimo ovo. Koji ste sve djete žene? Šta kaži? Meni malo bolja. Zato što ću kubatoš. Ovo trebalo. Evo ovo smo meni podijeli po tanjirima. Meni baba malo daje, zato što ću jes kubatice. Daj još će vapa. Nema njega. Evo ne. Evo ovo smo već podijeli. Mislim da uši, možda ima on još u roštiri. Još mi tak manje nisu. Hoćem još će vapa ostaviti. Evo. Evo. Kako ti je kečer? Evo, meni ima još. Dobre, ni još. Ma, ne bih se. Hoće Liza se vratiti? Ova je Liza se jedna, da zove kak. Aj, evo. Ajde, nema još. Pa, ti nemaš. Šta fali na ručak srani? Šta mi je falo na ručak srani? Ja ću da voda mi je ustala. Ime. Vidi. A
Ali ne vidiš baba skroz. Pa sad će nju mama dići. Nastoji, da. Ma kako je to, ko Super Mario si s tregerčima. Joj, jesti lijepo, jesti lijepo. Iskakaće, vidiš, iz baku to vuće. Ja, zateglo već na vremena. Ne, ne, može se opustiti. Ima, aj, super onda. Ali vidim dolje već. Otko to? Ko je to dao? Pa mama moja joj kupila. A vi raskopčaš? Gdje? Ima još, na pat onoj stranci naručivala joj. A kao odakle će to? Nego ja ponijela da joj repovučem koji put. Svaka čast. Može, može se ovo još, mogu ovo njoj blanči. Jer je ovo pisalo da je... Možeš tu zašti između dugo, ako je sad... Da skine. Ne! A ove čarapice na pijaci ja kupovala. Ja, snimate vada. I uče Vladenu htio da uzeti još koje... 4 marke ovako ove jedne male čarapice. Rekao, neću, imam čarapice. Sad hoće, a ti na pijaci dvije, ja. Pa ne znam, nisam pitala, ali sigurno su jeftinije. Vake iste, Boga mladen, 4 nešto. 2 marke, sigurno. Jesi se sredila? Hajmo. Ja, hajde. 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 Pita baš mene, mama kaže, imao još šta, oblačiš li ovaj od onoga? Gde je malo kos, počeš li nešto? Pozadit, ona. Moraš, ajdeš da nije ti češalj. Možda je ovdje nešto. Sad je ovdje zamijeniti gore. Ostav. Ja. Gdje je to nešto? Pušta nam kapa, radijator, curi, ja pa... Sve kao pokaz. Ozraka. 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 I prosućeš. Skoro sam patit. Evo ti, vidi. Vidi. Ti će udalati. Jer sam ja probala još zavrtat, ali ne može, tačno. A znaš mu će mi dođe baš slan? Šta, ustavi se sam na kuk. Mirisak. Kako privjesak ovoliki, ili ti vrao? Lančić. Lančić. Pa ovo je privjesak, ima lančić ja. Tu na neku košulju, eto nešto, ko to voli. Šta je na ti pričaš? Igraš kad za to. Kupila sam ja drugu joj hranu, nego nosam ovo da potrošim. A neće se me živio kandok ili ne razbijem ovu kutiju ili... Rekao je Mranko, hajmo, ali neće da budem dugo. Ne, da ti je tamo, odmah sam odsao. Kafu, polako. Odmah se, reptilica, odje da. Odima. Hajde, dedo, dama, baci, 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 dedo, baci, baci, dedo, baci, baci, dedo, baci, baci, dedo. Pogledaj danas slučajno, djede, i u vašem kolima pozadi, da nije, joj flašca. Jedna je u kolicu? Nije. Danas sad trebamo biti još u... Nisam nikog išla sem, znači... Nije bila... Nije bila ni kod nene i dajđe dole, znam da sam joj davala ja slanka. Ali jeste umilu za mi. Išla se u sjedu. Ajde, pačka. Skup ću joj drugu tamo kad se dolazi mjeta. Ali šteta, znaš kako mi lijepo vode iz njih opije. Pa tu je. Ko je? Ona plava, gdje na slanku. Ja. To se zatvara. Ej, to je bacila. Jer sam joj slanka. To je negdje ispod kreveta možda. Ja sam gledala nene. Gdje u nas je sveće? Ispod stepenica, ili ne? Jest, jest bacala. Tačno, trebamo sve pregledat. Sad ću mi Eee, znam gdje su ostali. E, ja mislim da što? Ko? Tu. Ove meci, ove sveni. Beže, da. Aj, provoči. Aj, ti provoči. Svako svoj brigu. Nemo te dire. Ja, šta koga boli, boli. Joj. Kako je no... Kako se mi smijam nešto. Danas rušiš mi paša. Ne mogu rušiti. Uzela je kroz 2 kanistara i vuče. Jedan gotov pun, ona je pola. I ona vuče. Iđe. Slonko mali. Ima i dole vode. Pašti sam pomijela ovu. Ovu ne možeš. Hajde, hajde. Opet ćemo se vratiti u prodavnicu da uzmem uz put što nam treba za put. Hoćemo sad? Jo, jo. I sutra još malo i to i to. Neć supa, to možda ima. Idemo do BM-a. Vidimo šta ima.
Ne znam, bi li Anana onda u ovim gaćama išla ili da pantalon uče, farmerica. A gdje ono Imran hoće da uđe? Gdje ono on govorio? Pošto je kiša, bit će mi mokre nogarce. U koju radnju on hoće da uđe? Pa zeku. Možda u novu, onu, to redom gleda, nisam nikad bio tu, kaže. U arenu hoće. Nije, nije nešto drugo. Ili zeku. Nije. Ne znam. Ko znam tu, ko znam. Ne znam šta je ovdje. Ode mama obu pantole, ja. E, nisi jedna ruka. Čekaj, pa ko ćeš? Kaži papa. Papa. Ja, znam da ću ići. Papa. Nani gori, papa. Papa, nana, papa, baba. Kaži. Papa! Bravo! Ljubi rukice kad sastavi. Bravo, daj ti jajne, gledaj. Bravo! Bravo, Iman! Hajmo! Hajde! Hajde! To li to? Ovo je ćeća, ovo je ćeća. Jel Imran ustao? Trebala sam jednu plašcu da je ne plakala. Gdje je Ima? Sad je već goladna, pere zube. Zaspu opet već sam. Zato. Trebamo kupi pastu za zube gore nastavno. Pa tako stila je. Šta mi kaže, budiš? Tako sti u ponoć ustane majdra, ne mol porešolje spava. Čekaj da mama ugrinu lijek, vidite ovo. Ona se nam... Hoće s igrao, hoće s igrao. Tako jak gdje kad krenim, ona kad zabrza prema meni. Pomukla si jaknu, mama. Hoće se igra. Pa hajde da ti napravim lijeko. Tutkala. O, ima ovdje tkijeta. Ustako kjeta. Tutkala. Ima još jedna tkijeta. Aj. Tako ovina ragima krenula sa krpom. E, i dodala po gradu. I neko je rekao, eto ti krpe na ramen, ona ima običajno prije. Eee, ona. Ja. Kad kuha? Ja. Nije se krpa na ramen. Vidiš, od 6 do 9 mjeseci bio. Eto. Ta mama, još koji dan. Ufatla se zadnji voz, mama. Propala si ti. Ali ima kome ostati. No, bum, papu. Hajde, Ajna. Hajde, Ajna, buc. Trži je da je mlijeko napravljeno. Jeste je i predali jedna drugu. Čekaj, Ajna. Hajde, se prava da je ozim. Puste, puste, Ajna. Ne može samo sa bulicom, vidiš koji je. Uj, oj, ko je to? Ko je to? Ko je to? Daj, možda je vruć sad. Travašća mi je, ne, sad kad ne vidite djeca. Ja? Travašća djeca. Budi za seče. Vidiš? Ima je dva ovdje, nikome te ne da. Dva su. Nikome te ne da. Ko je to? 16 maraka jedna. Dve. Dobro su, trebaju ti 4. Dvije. Uzi makar dvije. Ne, vidi ovo žabac. I ovo.
Zajima onda pečeš. Šerpa s ručkom, 3,40. Pa ne, stvarno ovo se isto može rastopiti. A da, mama, evo. Ko vidi da je lista? Aha, ove četiri dođu. Evo, e, to je dobro. 7,90, ova veličina. Ovo je, to je dobro. Imaš i manje tamo, ali ne treba ići, sad će ti manje. Vidi ovo, je. Ova se meditacija sviđa. Ovo ovako za kolačiće, to, za bajra. Hoćemo kući jedno dok ima. Dok ima? Dobro, Iman. Šta je bilo? Šta? Može ti jajna držati. Ti izvadi. Izvadi, ja. Hajde, ja ću te. Postaje. A zna. Šimena. Neka, ja. Samo klizava ti je sad, ja. Uzmi to. Uzeti ću ove dvije. Viš ovo za soka, ova staklena. E. Ova velika. Ove ću dvije. Tasno smo rekli uzeti. Ovakav je džezva. Zdravo. Ovo malo. Kako je tebi ova? Ali ti ne ide uz džezvu. Pa ne iznosim onaj džezva malo, meni gosti kad mi dođu. Viš onaj gore dobro, na parka naš jesu. Uzet ću ovu jednu. Ne bi ja tacu, što će? A? Ova se tako sviđa, bo je ujesto je škajdina, isto ko na džesa. Evo, našla igračku. Uzmi to. Uzela sama igračku. Ja. Mogu hudat, da hudat. Ne možeš se, mi idemo kući, gotovo. On uzela u ponija. Hoću uzeti ovu igračku. Uzmi. Uzmi. Ne zapitaj, damo. Evo tamo s one strane da ide šta. Šta je našo? Jel bi ja našo pitao, može li naći? Šime da da taj miš? Aj, provuđi te ovo. Ako vidiš slike, dobro. Mako, ako vidiš šta uspuno. Ja vidim to što je. Yes, we
za suknice, vidiš to lijepo. Ima i ova. Ja ovoj meda. A vidu. Ona hoće to. Pusti, ali je voda za ruke. Ili ja mogu uzeti ovu šerpu odavde ili imaju negdje u kutijama? Nima, ne dođu u jednoj velikoj kutiji, ono to sve zajedno. Aha. Koja vam? Hoćemo ovo. Uzme. Ovo mi ja. Samo srećku ovim da vam nema. Aha, još. Može. Hajde, djeco. Hajna. Tasne, velike. Demirlije. Ja, ja. Koliko? Ej, trebala sam imala bakterije. Ja, nema čega ne. Ja. Uzmi tu igračku. Nis, kod kuće ima. Ete, ide. Može. Neće bacila igrač. Baš nema čega nima. Jer u kategoriju objeva će pas. Gdje ovdje? Ja. Pusti me da prođe. Samo nemoj da padne u šerpe. Ko se guraš ti? Tu ćeš. Ona zanima vada dvoja, nije prokinula, nije sve. Nije prokinula, nije sve. Daj ruki. Daj ruki. Ima. Ajde sad ovama da vidiš. Ajde, jedna šepa ovo. Ćao. Sabine, drago mi je. Ajde. Ajde, drago mi je. Ja kažem, ljudi, ne da ih. Evo, ekipi. Ćao, sve ima. Nek dijana. Zdravo, šta ima? Ajde, se zdravila. Ajde. Kako noga? Dobro. Ja žbavim. Dobro je sad, hvala Bogu, dobro. Sad, papa. Papa. Dobro ste. Dobro, nama valja sutra. Sutra, praktično. Sutra oko 3 sata možda uvijek. Dobro, ekstra. Uvježbala sam sad. Pa što smo onaj super došli, uopšte mi je bilo bilo što. A ti su prije otišli. Ja. Prije Božića možda. Ja. Nije uopšte bilo nikog na cestu. Ja ne znam što je njoj. Neće. Šareno sve. Čekaj. Hoćeš udat? Hoće da uda. Ajde. Ajde. Ajde, ajde, idi. Ajde. Ćao, čao. Na kaj idu ja? Aj,
kako je tanca, lijepa. E, gleda u što ona... Pa ja tu. Jaj, koliko je para. Pogodila nam je. Želim imam, ali dovoljno para. Tu je jedina 6,5 maraka. Ovo je uzimaj to. Hajde. Hajde. Je li onako upalit? Može li? Izdrža šta? Može, ja još. Imam. Može se u njoj ponijet, brate. Čekaj, ima evo druge boje. Ha? Pa prelijepo. Šta je to unutra? Papir neki? Pa nije, ono što ide iza ormara. Ja, ja. Onako lijepo ukrasno. Izdržat će sokove. Ja. Ja. Pa uzmi ga, vrijedi. No, gdje je Smeralda? Osrlanta. Ja. Ja bi stalno to kupio. Što ne bi, bi? Pa to bi hit bio. Viš, ovako su ove za kolače. A ja ne pijem kolače. Stavljamo mi džabi. I dovi šećernica što slatke. Još sam htjela za kolača sebi nešto lijepo da kupim. Kako si ti ovi? Kako si meni? Meni sve jedno, meni zbit kolač. Jesi mi nabila ovdje, može li pod... Možemo li tako. A tu su jedna sintesnica za kolač. Moj vid nema u kutiji. Mora ću opet ono curu zvati sebi. Baš su lijepe kad je ono veći tanji, u mene male, evo lipac ne su u mene. Ja, znači ove mogu staviti. Staviš u kutiju. Slobodno. Znaš kad smo kupovali tepsim zemljanu. Ako je prazna, vidi nasice, je to, to i stav. Šest uđe, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stav. Samo mi sine, dobro pazite da ne razbije nešto. Svi da set kilđana koliki je? 2, 4, 6. Viš, imaju ovdje papire unutra, pa sve ide između svake. Dobra, je. Ovako udara, da vam se vidim. Koliko dođe, da neš jedan bi... Šest. Viš ovdje. 5, 6. Jel' dosta žena? Ja samo hajmo sliku tu vidjeti kako slučajno. Ja sam su gore. Može ovdje? Opala! Neći sad. Tako to ono. Nek su kolica zasuđa, da ja baš. Neće kolica, hajmo. Pardon, mislim. Moguće da su ostane. Za seće je tam svakakih, ne prosto. Za čaj.
Sine, ne znam koliko imamo marki, nemo ja. Svašta. Jako smo puno nauzimali. Ja, to sam da nekada slijep, možda čak. Je slijep. Idemo na kasu. Ajde.